Nema. Kad ti da dođeš malo bliže, a ko se li? Ne, mogu ja na daljinu da te opalim. Odako zime to? Ale, deko, dođi vam, manje tu ribu, dođi duže mo vodu. Sadi. Ste dobro? Učkajte tu malo i uzmite vodu. Učkajte, sklonite tu tinju do gore. Nemojte kjesti da bacate vodu. Znači da ga digramo što bi digli s ribom je do te vodu. Dobro. Dobro. I vidite se ovdje. Dobro. Nogule. Ne, znaš da najbolje radi riba, evo tu. Ajmo da napunimo ove poliče. Tu i s one strane tamo, kod onih vrba, onaj deo. Tamo ima bre, 5 metra, 3-4 metra dugo. Ne si tako će, stoj. S one strane. Dobri treba, ovaj nema šanse, ima teta. Ej, nema. Pucite, pucite. Žurite ljudi, žurite vam. Ima još 5-6 komada. Dođite vam brže, dođite. Što se tamo odi, hajde. Puđe vam nogu, puđe vam ima. Sve smo spasili. Sve što smo pustili, svi živi. Gure, gure ga. Ma šta će mi, ja sam peco veće, bre. Ajde. Sine, oni prošli dolo, otišli, a? Znaš koliko si išao ovakav? Otišao u cep. Evo ja ga da imam ovakav. Robi, pripremi se sada. Pa nema čime da nas hvata. Pa gdje ti mene do? Pa mogu ti, jer si kolima, nisi. Čaman. Prvo, tu ga neko stane. Uvršene su. Pa nemoj ostati. Roki! Smatite se da je zemljeno. Šta u Deko, gledaj tamo dva komada. Uho, bravo Lale! Lale, poljubi brate. Sine, golač! A? Pati u čama, te ću gine. Pati mrežu daj. Ej, ovo da ga ljubi. Pati mrežu daj. Vidi ga koliki smuć. Tu je. Ovo ću ti joj koliki smuć. Da li će moći da pali jedan ovaj? Nemoj to govati. Robi da možda uđeš tu. E, ajde ovu mrežu da stavimo tu. Daj džak. Kod mene u geprek ima džak. Daj džak jedan iz toga. Daj džak. Ajde ovako. Ide uđi u vodu, dolaze komadaj. Čuješ? Robi, robi, ovo me sve da proće. Još jedna treba, ja ne mogu samo. Mrežu stavljamo. Ne treba ženska gore, kurac. Ajde, bez galame. Znaš koliko je otišao bez galame. Pa dobro, otišao krla je po njega. Diraj da ja budem sa ribom. Lupčak, lupčak. Gdje si lupčak. Gađe mi se te. Pušuj se ja, ajde. E, može, ajde. Saj kamen u njega. Sedam komada smo pustili dole. Sedam komada. Velik, tako. Od 12-13, da? Ne. Kako kurno? Daj ovdje.
Ima i manji. Evo, gledo. Pazi dole! Ej, pazite dole, dolazite dole! Tri puta stavim! To, Lale! Sire, ovaj će u polovi mi redu. Ode! Gde ode? Gde je? Nisi džup! Bravo, Robi! Ne vidim odavde ništa, aha. Eno, eno ga gore, a. Bravo, majster, bravo. Vrati se nazad, spasi smuđa, bre, ej. Spasite smuđa nazad. Šta je smuđa? Aha, gdje koliko je si borki. Nosi, nosi odmah. Deraj, bre! Nosi ga, nosi ga odmah, bre! Požuri, požuri, brate, ej! Požuri, bre, požuri s njim! Pa vidi se da ovo može doći. Imi Gigi. Sine, koliki je evo, evo, bravo. Stavi ga ovdje, nek. Ništa bez Radomira. Baci, baci ga. Bravo, Radomire! U to ga šibim. A to ti šaran. Ako? To ti šaran. Evo ga, može ovako. Može, odlično, odlično, uf, koliki je evo, evo. Sluča Lale, to u auto! Jes! Evo ga tamo, Lale. E, nek mu pomogne jedan, bre, pomozite mu, bre. Ma jok, ne gledaš, šta? Evo, mi snimamo. Evo, nema skeme, je. Daj me šarade. Evo, skeme, jeste lovac, ali brate, posto je ovo šarade. Evo, evo, idemo. Da si radio. Evo, šarade.
toga. Ne, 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 Da, da, nego ovaj. Kilo ga nasu dao. Našli. Gigi. Evo, brate. Ne, ne. Evo, evo. Ej. Baci. Iha. Je, bote, bok, skrito. To sad smo uhvatili. Bravo, bravo. To je tovljenje. A? Tovljenje, tovljenje. A što je ovako oguljenje? Tovljenje. O, jebe. Ček, ček. Desetka, malo. Ne, šta rade lovci? To su ljudi. Pa jebi ga, nešto će da bude gotovo. E, a ono drugo bure, otvoreno, brate? Nije, nije. Otvori, guraj u njega, smuđeve, smuđeve guraj u njega. I ovdje su skoro samo, iako ima 3-4. Prebacuj smuđeve, ako nije problem. Deverike. O, mači. Ne, veliki to bilo. Ja sam ovog velikog stavljena. Ono veliku bacili među šarane i sine. Ovam. Kada znaš da onda nisi izvadio sve od tipa jedna riba u kuku? Nemo šarane, drobiće ga, kako neće. E. Majke. E, majke ti ga koga. Kad pravi ulice, lete koske iz creva je. Evo ti na čošak tamo, neću gledati. Sine, prebaci, jesi sve smuđuje prebaci? Ovdje su smuđeva. Ubaci još neki tamo. Nije ti problem, ne? Pa još će ih bude. Nema veze, nema veze. Jer oni, oni ne vaje se mešaju sa drugom ribom. Znaš? E, žive majke mi jedan. Živi svi. Živi sve. A? Mala su ove bura, mala su ova bura. Pa nema, brate, kako je. Krvac.